Verujem da ste bili nekada u situaciju da nemate odgovarajući adapter za odgovarajuću utičnicu. Konkretno, uređaj koji želite da uključite kod nas na evropski standard, da jednostavno ne paše jer nemate adapter, a utičnica verovatno nije za naše tržište. Konkretno, 4 poznate u svetu, evropski standard, engleski standard, američki i australijski standard. Evo da uzemo za primer, ja imam nekoliko uređaja u kući i nisu za naše evropsko tržište, već za američko, ali uz pomoć adaptera ja ih najnormalnije koristim ovde kod nas. Rade od 100 do 240 volti. Tako da danas malo drugačiji klip, kao što i sam naslov klipa kaže, ugrađujem američku utičnicu ovde kod mene. Konkretno nabavio sam utičnicu i prekidač i tu još neke sitnice koje ću vam kasnije pokazati. Inače ovo mi je donio jedan prijatelj iz Kanade, Aco Pecić, na čemu sam veoma zahvalan. Jer generalno ovo kod nas ne možete pronaći. Znači ovo jedino postoji u zapadnim zemljama, tačnije Severna Amerika. Inače, verujem i vi da ste ovo vidjeli najčešće u filmovima američkim, generalno svuda se pojavljaju utičnice i prekidač, tako da eto, ja sam tražio da mi donesu jednu utičnicu kako bi napravio klip, međutim nisam imao u planu da ugradim, e sad kako sam renovirao onaj deo kuće, samim tim gipsan je zid i zašto da ne bi ugradio jednostavno, čisto ono da bi malo eto vama demonstrirao ovu utičnicu i eto, baš za takve uređaje kako bi mogao da ih priključim, naravno, koji rade na 220, 230, 240 volt. Tako da hajde prvo da pogledamo utičnicu, prekidač, malo da prokomentarišemo i kasnije da ugradimo. I da, tu su prekidač i utičnica kao što možete da vidite, tako da prokomentarisat ću i jedno i drugo. Pre svega sam dizajn, ja sam ove utičnice i prekidače zamišljao dosta većim. Kada uporedimo ovu duplu utičnicu sa našom evropskom duplom utičnicom, ova je dosta manja i tanja naravno. Međutim, što se tiče priključka, znači ugrađuju se u specijalne plastične i metalne kutije, o kojem ću pričati malo kasnije, međutim nekako mi ne deluje to čvrsto, mislim da je ovo čak neki bakelit ili tako neka plastika koja jako lako puca. Inače ovo je stariji model prekidača, postoje i noviji modeli prekidača i šta je najveći fazon da koliko ja znam, nikada se nije menjao dizajn. Znači, dizajn je isti i pre 30-40 godina i sada, bar koliko sam gledao tutoriale na YouTube-u, i da je jedan isti proizvođač. Dok od nas, eto, za primjer, da uzemo, bar znam, za 5-6, da uzemo Alien Connell, da uzemo Nopal, da uzemo Makel, da uzemo Vico, da uzemo Schneider itd. Ali kod njih, eto, standard ostao isti, samim tim je ostao dizajn isti. Isto kao i kod nas, za utičnice i prekidače neophodne su montažne kutije. Međutim, pogledajte kakva je ovo montažna kutija u pitanju. Pogledajte vi ovaj materijal. Kao što možete vidjeti, u pitanju je kutija od čistog metala i to nisu žalili na materijalu. Ovo je montažna kutija od 2 mm debljine, ja mislim, poprilično je i teška i veoma čvrsta. E sada, kako se ovo ugrađuje uopšte, pošto su tamo većinom gipsani zidovi, tako da se u suštini ova kutija zakuca na noseće stubove tih gipsanih zidova sa 2 eksera ili više, sve zavisi. Uglavnom, ja sam vidio plastične kutije u tutorialima da ugrađuju, na YouTube-u najviše, nisam vidio metalne, ali eto, ima i metalne. I još jedna stvar, znači kao što možete vidjeti, postoji ovde sa strane stega da se sam provodnik koji ulazi u kutiju stegne, kako ne bi mogao da se iščupa. Što iskreno ne znam da li ima potrebe uopšte, jer ko će čupati u zidu unutra, ali eto, i to ima. Uglavnom na svim ormanima i na većini kutija postoje ove stege. Kada se provodnik ubaci u kutiju, blankira se i zatim može da se spoji utičnica ili prekidač. E sada, kad smo već kod kutije, ova kutija je u potpunosti identična kao naše 3M kutije za modularni program. Tako sam i došao na ideju da ovu utičnicu ugradim kod sebe. Dakle, u klasičnu 3M kutiju mogu se montirati američki utikači i prekidači, jer tačno pašu šrafovi, isti je i navoj, tako da mi je to dalo ideju da ovo montiram kod sebe. Naravno, ja ovo neću montirati u čvrsti zid, već ću montirati u gipsani, tako da ću uzeti 3M kutiju za gipsani zid kasnije. Tako da u suštini može i u čvrsti zid da se ugradi, što je odlično inače. Mada ne verujem da će ovo iko raditi ovde kod nas, ali eto, možda postoje još takvi kao ja što sam. Tako da sad ćemo da rasklopimo utičnicu i da prokomentarišemo kako se ona povezuje i naravno kasnije kako se montira. Evo šta nam se krije iza maske, dakle ovo je konkretno utičnica, dupla utičnica. Pre svega šta vidimo jeste 5 različitih šrafova.
jedan zelene boje, dva zlatne boje i dva srebrne boje. Znači, to mi se sviđa kako su lepo označili, mada možda i nema potrebe za tim, ali dobro, sve u svemu, zeleni šav je naravno za uzemljenje, dok je naravno zlatni šav za fazu, tačnije hotwire, dok je srebrni šav za nulti provodnik, white wire. Također, pored ovih šafova postoje i rupice, tako da možemo samo ugurati provodnik, spajaju se provodnici preseka 2,5 mm kvadratna, a mogu se naravno i šafovima pričvrstiti. I zašto ima dva šafa? Iz razloga jer kod njih ne postoje kutije u zidovima, već provodnici idu od utičnice do utičnice i tako napajaju jedne druge. Šta je još naznačeno na utičnici? Da može da podnese struju do 15A, 125 V, međutim napon naravno nije bitan, inače kod njih je napon 125 V između faze i nule, dok je između dve faze 240 V, što je kod nas 400 V. Sve u svemu, ja bez problema mogu propustiti napon od 220 V, naravno neću imati nikakve veće potrošače, uglavnom šta ću uključivati ovdje jeste neke adaptere, laptopove, znači neke baš niske i male potrošače. Tako da što se montaže tiče, znači bez problema paše u naše 3M kutije, znači stegnu se dva šrafa, naravno može se i ovdje nivelisati gore dole da stoji u libeli i kasnije se vrati maska i to je to, što ću ja naravno kasnije da uradim. Međutim, imam još jednu stvar da vam pokažem, a to je naravno njihov produžni. Dakle, američki produžni sa 6 naravno priključaka, 6 mjesta za priključivanje potrošača sa prekidačem i dovodnim kablom nekih 80 cm dužine, nema čak ni metar, bar mislim da nema metar. Šta je zanimljiva stvar, da sam ovo sasvim slučajno našao na jednom buvljaku, kupio sam za 100 dinara, to je nekih nešto malo manje od 1 eura, baš sam se ono oduševio da je ovo uopšte kod nas neko prodaje i kako je ovo uopšte dospelo ovde. Pre svega informacije koje pišu na ovom produživaču, dakle tu je proizvođač, također 125 V napon. Ja se nadam da neće biti problema ukoliko uključim na 220, ne vjerujem da ima neka elektronika u njemu ili tako nešto. Također 15 ampera, 60 Hz, dok je kod nas 50 Hz frekvencija. Inače, šta sam primijetio isto da je kod njih mnogo veća struja. Tipa kod nas je glavni razvodni orman ograničen, najde kažemo 40 ampera ili 30 ampera po fazi, dok je kod njih glavni razvodni orman ide od 200 ampera, verovali vi ili ne. Duplo manje je napon, ali je duplo jača skoro i struja, tako da tamo potrošači verujem da vuku dosta struje, uglavnom ugrađuju se debeli provodnici, osigurači 15 ampera, 20 ampera i 30 ampera za neke potrošače. Tako da samim tim zato su i deblji provodnici, znači ovo verujem da je 3x2,5 u ovom produživaču, dok kod nas retko da ćete naći 3x2,5 za produžni. Naravno i same vile se dosta razlikuju od našeg evropskog standarda, čak što više ovo mi ne deluje tako čvrsto, pogledajte, ovo može da se malo te ne slomi rukom, dok ipak naše ne možete tako lako. Međutim, kada se priključi u utičnicu, ima poprilično dobar kontakt, bar ja ovako koliko osjetim, znači nije ono da se mrda ili da šeta levo desno, kao što ste vidjeli na početku videa kada uključimo kod nas u adapter, tako da možda i to nije toliko loše kao što izgleda u stvari. Što se produživača tiče, nisam ni probao da li isprav, tako da ću to sad na brzinu instrumentom da proverim. Ovdje pipalice ne mogu ni da uđu baš tako lepo unutra. Znači ovo je faza, faza je uvek uža, nula nije ni prekinuta i uzemljenje. Znači produžni je u suštini u potpunosti ispravan. Jedno šta me buni, šta znači ovo reset na prekidaču, trebalo bi off i on da bude, a ovdje piše reset, tako da nije mi jasno koja je svrha toga. Nisam još prokomentarisao prekidač za svetlo, uglavnom podsjeća na naše indikatore za kupatilo, najčešće prekidač za bojler i grejalicu, isto ima svoju masku, dva šafa. Međutim, šta mi se jako sviđa da su glave od šafova ofarbali u belo, tako da se ne vidi metalni deo, što je inače jako lepo. To kod nas nisam vidio da rade. Također do 15 ampera može da podnese struju, 125 V, made in USA. I naravno klasično prekida se faza na prekidaču. U suštini mislim da sam manje više sve bitne stvari spomenuo, kako se spaja utičnica, spojit ću naravno fazu sa desne strane,
nulu sa leve, uzemljenje naravno na uzemljenje. Naravno neću ja ovo koristiti preterano, eventualno za neki punjač ili za tako nešto, ali čisto eto da vidite da može kod nas bez problema da se ugradi. Jazda nema smisla, ali može. Uzimam montažnu kutiju 3M, u ovom slučaju za gipsani zid, obeležavam i naravno skalperom sečem gipsani zid. E sad, kao što možete vidjeti, ja sam ovu kutiju ubacio vertikalno iz razloga jer se utičnice tako montiraju. Ali svejedno mogu sam i horizontalno da ugradim. Znači, klasično skalperom sam isekao gipsani zid, bar da je tako lako i kod nas, da su svuda gipsani zidovi, bez problema bi ugrađivao na dan i po 50. Jer samim tim mnogo, mnogo brže ide. Ovo sam izveo za nekih 5 do 10 minuta. I kao što možete vidjeti, ovde pored postoji 7M kutija. Također ovde će u klasične utičnice biti ugrađene kada se ovo sredi. Dakle, premostio sam provodnikom 3x1.5 na ovu utičnicu. Inače, kao što možete vidjeti, utičnica se veoma, veoma lako povezuje. Smatram da je dosta dobra konekcija. Ovo su dosta bolje uradili nego na našim utičnicama. Možete ceo krug da navrnete, a možete čak napraviti i dva kruga i tada stegnuti. I posle toga šta radim jeste da ubacujem naravno utičnicu u zid. Može se štelovati gore dole u zavisnosti da li slučajno kutija stoji nakrivo ili ne. Kao što možete vidjeti, ovde malo viri plava kutica iza kutije jer naravno ova utičnica ipak nije predviđena za naše tržište, ali sve u svemu to će rešiti kreč i glet masa. Što se tiče čvrstine utičnice, smatram da je dosta dobra, naravno neće se cimati. I posle toga, radi brže i lakše konekcije, koristio sam vagu klemne, premostio sam sve provodnike na istu utičnicu i ostavio sam po jedno slobodno mesto za ugradnu koja će doći naknadno ovde. Kao što možete vidjeti, napon je 201 V, u ovom slučaju uvek je slab napon kod mene, u ovom kraju zimi naročito. I naravno između uzemljenja i faze također napon 203 V. Također testirao sam i ovaj produžni na napon, tinjalica ne radi u njemu iz nekog razloga, ali sve u svemu funkcioniše ovako bez problema. Testirao sam konkretno Canon punjač za bateriju. Također i direktno u zid radi bez problema, tako da ću sada definitivno Canon puniti ovde. Utičnicu inače neću vaditi iz zida, ostavit ću joj tamo, pa eto možda se nađe neki uređaj, pa eto mogu tamo priključiti za test ili čisto ono nešto, ko zna šta ću uključivati. Naravno 220 V, inače nemojte obraćati pažu što je napon bio 202-3 V koliko je bio, to je inače ovde normalno, daleko je od mene trafo stanica. A i radi klima, radi veš mašina, radi jedna grejalica, komši uključio peć pored, inače kad uključi aparat za varenje, kod mene hoće ponekad svetlo da žmirka, ali šta je tu je. Tako da eto, to je bilo to što se tiče ugradnje američke utičnice, eto imam i američki produžni, prekidač neću ugrađivati, on mi je poslužio samo eto da i njega predstavim da pokažem u klip, sve u svemu eto vi napišite u komentarima kako se vama čini izgled i dizajn američke utičnice, meni se iskreno nešto baš i ne sviđa toliko, smatram da je ovaj evropski dosta bolje napravljen, da je nekako to čvršće, ali dobro, sve u svemu eto to je bilo to. Nadam se eto vama da se svidio ovaj klip, malo drugačiji klip nego eto prethodni klip. To je svaki moj klip je drugačiji od prethodnog, ali ovo je baš baš drugačiji jer ovako nešto ne vjerujem da je iko uradio ovde kod nas. Ali eto nikad se ne zna, možda je neko ugradio. Da li ovo ima smisla da se ugradi? Naravno da nema smisla, ja sam eto čisto radi klipa to uradio, ali eto kao što sam rekao, s vremena na vreme stižu mi neki aparati, neki adapteri, pa na kraju krajeva mogu Canon da punim tamo u tom zidu ako ništa drugo. Sve u svemu eto to je bilo to što tiče ovog klipa i mi se vidimo u sljedećem klipu, u nekim od narednih vlogova, recenzija, šta god. Veliki pozdrav!